Pička dosadna si, baš. Raspala, govna jedna ona. Ne, nego ćeš ti nama pamet da spominješ, ne, mame, ne, gospodine. Gospodine, što si došao 50 godina, druži, u reality ovdje da vređaš mame i djece i žene. Malograđan koja jedna iskompleksirana, napumpana, si došla, sviraš napumpanim sisama i ustima, da vređaš tuđe mame i tuđu djecu. Da vređaš tuđe mame i tuđu djecu. Znaš šta je moja mama za tebe? Ne je došla u reality ovdje, gdje da izigrava klošar. Ja rodila dva gospodina, a tebe rodila bre, jebem vas usta da vas jebem i frustriram vas sve. Došla si 50 godina u reality, bre, ti da pretiš nekom i da vrijeđaš tuđe mame. Nije mama rodila malograđansko govno, ko tebe, bre, govno, bre, jedno. Ti ćeš meni mamu da spominješ, jebem li vas usta, bre, bolesna, bre, više. Jebem li vas, bre, usta, bolesna, bre. Jebem li te usta, bre, bolesna, više. Jebem li vas usta, bolesna, bre, više. Jebem li vas usta, bolesna. Ljude, ti prozivaš... Jebem li vas usta bolesna više, bre? Jebem li vas usta bolesna, bre? Ja sam mu rekao, ovo su njegovi gosti, ja ću... Jebem li ti mamu, ti ćeš meni mamu da vređaš, pička li ti, bre, materina, bre? Jebem li ti mater, bre, u pičku, bre, da ti jebem, bre? Bolesnu, bre, smrdljivu, onu... Ja mislim da treba voditi emisiju. Ajde, dobar dan. Ja sam završio. Alo, ženo, prozivaš ljude. Ajde, pali se, ja ljudi, ajde, bre, skini me se s kurca. Ajde, bre, opriče ljudi došli. Mene i ma odjebi, bre. I onda ti on meni kaže, matori, ološ, a... Ma okej, okay, ne kažem bre, da ti ne da bre, ti paža, bre. Mrš, mrš. Bože, sačuvaj, Bože, mrš. Bože, sačuvaj. Izvoli, goste. Bože, sačuvaj. Evo, vređa ti trudnu devojku. Ovaj iski koji, evo i njemu da popuši kurac. Izgleda smo svi puši kurac, jel da vidiš? Tako i treba. To si ti dozvolio. Ja nisam dozvolio. Pičke. Uroše, šta radiš to, pitam te? Dobar dan. Dobar dan. Kažete šta ima na ovo? Ajme mi ovako pričati malo. Ba, to ti kažem, ne mogu da ih slušam više. Ovaj pirat, druže, on se primio ko saučešće, druže. On stvarno veruje da ima 300 i nešto hiljada. Šta je ovo oko vruće? Ljudi, pa čuo od Janjuša, pa će onda mi priča da je ološ. Pa kad sam mu rekla ološ ti mama što te rodila, evo ga skakuće, ko oparen jarac. Šta ima novo kod vas, ljudi, pričajte mi. Pa ništa, ajde, mislim da je sad bez veze da pričamo tamo, vjerovatno se ljudi svađaju. Šta nas interesuje, brate, dobro, mi pričamo, emisija se stvarno svela na nas, Janjuš neće da stane. Mi to možemo svađamo, on i ja i kod fontane. Kakva je situacija, imali novih dešavanja? Pa iskreno, kod nas nema ništa novo, super je između nas sve. Bar ja mislim da jeste. Ovaj, družimo se, uživamo, pričamo, šalimo se, prijamo jedno drugom. Stefi, šta kažeš na komentara, ono što je bebice, kako ti kažeš, ovaj preneo po kući, da ste vi ležali zajedno u krevetu, šta je već rekao, ne mogu da se setim, pa zato pitam. Neka svađa, tako a da, ove dve devojke. Samo da kažem da mi je pirat upravo rekao, meni trudno je kao naj... Janjuš mu je najbolji drug, rekao mu je da mu PK, tako da, da govori jednoj trudnici koja je trudna sa njegovim najboljim drugom, da mu PK, mislim da je to van svake pameti, tako da, evo vidiš, ulazi... Ulazi ovaj yes, gospodin yes, ovdje, ja koga kriv, možemo ja nazvat kriv. Gospodin lažni yes, ja i govori joj, njemu to ništa ne znači, njemu to ništa ne znači, ja sam samo njemu rekao da obuče rukavice, da prekrije ruke jer je počeo tamo da psuje jebeba majku, da udara, da vrišti, znači sam rekao stavi rukavice jer je on bokser. Onaj, tako da ja razumijem da ti njega braniš, pošto vi sunčate zajedno i svađate se, izgledate jako. Ali dobro, neću mi to mene od tebe, tako neću ma mi joj, to ništa, meni ovdje nije iznenađenje. Tako da, bolje da šutim. Da govori trudnoj ženi da mu PK, misli da je to van svake pameti, naravno, to je njegov najbolji se, drugar. Najbolji drugar i sad kad sam ja to upravo rekla ovdje, on je ušao i rekao joj, isto kao kad je za trudnoću rekao joj, okay, eto, dobro, ti si trudna, znaš, lažira trudnoću, ni ovo naravno, ništa ne naravno. Znači. Mjesto da kaže Urošu kako te nije sram, da ti vrijeđaš ženu koja sedim nosi se, još da, uvijek naravno, moje dijete, yes.
Rekao sam ja što sam imao. To je van svaki pamet. Ne sekiraj se. Evo, bravo. Aj, plačite ja malo sada. Ne, da plačem. Plačite, aj. Pa plakaću ja. Kad god imam potrebu da plačem, plač. Svoje suze okay. Ne mogu izdržati. Okej, i ja isto svoje. I ja isto pa i ja. Pa ti plačeš lažno. Okej, okay. Moje hvala. Suze iskrene, hvala, dok su jesu. Svoje laži, sve jesu, ove mjesece su ovdje bile laži. Jesu, sve folirao sam, u dogovoru sa ženom sam folirao, jesu. Polja, u dogovoru sa ženom sam ovdje sve u lažno okay, radim, ali ti si dokazao da si lažno plakao jer kad si izašao napolje, išao gdje si išao, ti si da. Pisao drugim ženama. Jesam, mnogima ženama sam pisao. Tebi da je bilo, ne znam ti kako, ne yes. Može ti pasti na pamet. Ma, slažem, zato što sam tad sam želeo da idem da pišem. I da dodaje žene. A ja sam ti bila samo kao što si, a ti si tu šta? Kao što si pričao. Šta? Prisjetimo se. Ti si mi bila reality. Ti si mi reality. Jel. Bila si mi, ona je moj lijek ovdje. Yes. Sjetimo se kad govorim. Slagao sam i to. Ona je moj lijek. I to sam slagao. A ti nisi ti bi gospodine mogao ženu za ruku dovatiš? Evo, slagao. Ona je moj lijek ovdje. To sam govorio. I to sam lagao. Znaš, uporno je govorio, ovdje moj lijek. Okej, okay, to sam lagao, okej, okay, jeste, evo. Da je sam ja njegov lijek, da ga netko tamo razumije, da on ne bi mogao izdržati slažem ovdje se. Bez mene i donijeti novac bez mene. O, a, jeste, tako je, bravo. Kako nema šta sad da kaži? Ej, ma ne interesuje me, više se ne pravdam ja nikome. Kako si za štopu? Ej, ne pravdam se, naravno, hvala s milijon i tebi se ne pravdam. Jeste, rekao je, ali to me uopšte ne zanima. Prvo sam pukla prsa zbog toga, kasnije stvari da se desilo to i da je tako. To je prirodna stvar, mene to ne zanima. Tako da, apsolutno me ne zanima šta će on da priča po kući. On je ovdje druže glavna lapača. Ja mislim da bi on više trebao da obrati pažnju na Teodoru, bebica. A šta je rekao? Pa, pričao je, po kući smo se Zola i ja ljubili i tako dalje, smo imali nešto više. Ja kažem, opet to me ne zanima, on bi više trebao da obrati pažnju na Teodoru i njegovu vezu. Šta njegova devojka radi, a ne ja. A šta radi? Nešto si komentarisala? Pa ne, pa da, bila sam rekla da su se poljubili, da, pirat i on. Pa da, to sam mu svađi rekla, tako se priča po kući, tako neće. A to tačno ili je to samo priča? Pa sad ja ne znam da li je tačno, ali Teodora kad sam to rekla, posle toga mi je prišla, zagrlila me i rekla mi je kao u fazonu ne trebaš da pričaš stvari koje samo ti ja znam. A o kakvim ste odnosima vas dvojica? Šta ste vas? Nas dvojica. Vas dvoje, šta ste? Nas dvoje. Pa super smo odnosima, stvarno družimo se, kao što sam rekao malo prije. Super nam je, prijamo jedno drugom. Sad što se tiče nekih konkretnih stvari, mislim da bi bilo i besmisleno s obzirom da ima malo vremena do kraja. Vidjet ćemo kad izađemo šta i kako, jer generalno ima i ona nekih stvari koje treba da vidi na polju i da slegne utiske od njenog učešća ovdje. Sad na sve to da dodaje sebi još možda neku muku kao što sam, na primjer, ja, vjerovatno to neće i ne treba tako, jer ja ću se stvarno truditi da ne dovedem u te neke situacije. Stvarno nismo sad neke životinje da ne možemo izdržati još par dana do kraja, pa ćemo vidjeti napolju šta i kako, a evidentno je da se jedno drugom sviđamo i da prijamo jedno drugom, jer konstantno provodimo vrijeme zajedno. Jer sad opet kažem, što se tiče konkretizacije, ako dođe do nje, to će se vjerovatno desiti na polju, bar ja tako mislim. Zola, kaži mi, ali istina ono što su pojedini upućeni komentarisali da si ti pre izlaska nekome rekao da ti se Stefan sviđa? Pa znaš kako, da sam rekao da mi se sviđa, i sad kao nešto da je gledam u tom nekom smislu, nisam mogao da kažem jer stvarno nisam imao ni vremena da razmišljam o tim stvarima. A da mi je uvijek onako prijala i da sam uvijek volio da provodim vrijeme sa njom, zaista jeste. Ne mogu da griješim dušu i da kažem, e, nije bila mi odvratna prije mog ulaska, to jest prije izlaska. A sada sam ja rekao, ej, kao, Stefani mi je tiha patnja. Ne, pa sad kao da ispada kao da sam ja govorio, Stefani mi je tiha patnja, ne znam ni ja šta, nije tako bilo. Kad sam se vratio, sve nekako bilo spontano, to zna i ona, mislim, ona to zna da je tako 100%, ništa nije bilo planirano. Ja kad sam došao, djevojka ovdje bila u totalnom knockdownu, realno. Šta ti se sviđa kod Zola? Kako ga ti onako doživljavaš, generalno? Šta ti se to pa ja sam Rini na nominacijama rekla kako ja njega gledam, znači on je meni duhovit. Kad sednem s njim da razgovaram, uopšte nemam sliku da sam ja sad nešto u realityu, tako to, nego totalno neke druge stvari, eto, to mi najviše baš onako odgovara i prije. Znači, negde se ludo zabavljate, Zola, važi za inteligentnog momka, šta ti kažeš na to? Pa jeste, preinteligentno. Moram da ti dam na očare, podsjeti me čim se završi ova paklena emisija u paklenoj vrućini. Da. Kažete, i to je to što se tiče kolega, nas. Kolega, molim vas, izvolite, pitajte.
Vidiš kako možeš normalno da funkcionišeš. Vidiš kako normalno možeš. Otkačim ja se bre, rekla sam. Da kažeš kolega, možeš normalno da funkcionišeš. Izvolite. Kad prozivaš... Izvolite, pitajte. Reci mi, Stefani, molim te, kada izađete, da li planiraš ti nešto sa više sezonom, iskreno mi reci. Pa kad budem izašla, vidjet ćemo se, naravno. Da li planiraš, da li imaš u glavi, pošto, ajde da kažeš, imala si momka do skoro. Pa ne mogu kažem da planiram. Da li si zaboravila tog momka, da li te više ne interesuje i da li te sada interesuje samo Zola? Pa ne, ta priča me uopšte ne zanima, s obzirom da su se izdešavale situacije koje su se izdešavale prošli put kad sam bila u radiju, o tome sam pričala. Što se tiče Zole, naravno, kad budemo izašli napolje, vidjet ćemo se, pa kako se tamo budu odvijele stvari, tako će biti. Da, mnogi komentarišu ovaj naš bivši reality učesnik, diskvalifikovani, da je istetovirao estrala, lala. Da li sad s ove tačke gledišta kapiraš da te Munja više usra onoga što ti je dobro doneo u realityu i da je zaista imao neke emocije prema tebi ili se samo poigrao kad je Terza već ušao u neku vezu, više nije imao druga, da kažem, partners in crime, tako da... Šta ti misliš o tvom bivšem odnosu sada? Pa na kraju su se tu stvorile emocije, ali ja mislim da je tu već bilo kasno, da je to sve počelo da se gasi, da ide nizbrdo, imali smo i svađe konstantne. Da, cijelo moje učešće ovde je bilo ono fokus samo on, apsolutno ništa više. Tu sam se najviše sjebala. I onda kad je on izašao, imala sam eto prostora da razmišljam o nekim stvarima, o sebi, kako i šta. I mnogi komentarišu u kući da sam se baš promenila i da sam se smirila u tom nekom smislu kad je on izašao. Da, tebe najveći deo učesnika voli u kući i hvali generalno. Ti znaš šta ja mislim o tebi, to sam puno puta rekla. Tako da, ukoliko budeš imala priliku da ponovo budeš učesnik u realityu, da li ćeš promeniti sve ono što si propustila, čini mi se, u ovoj sezoni? Pa ne razmišljam ovdje ponovo da ulazim, ali eto kad bi se desilo baš nešto neisplanirano da uđem ovdje, naravno moje učešće bi bilo daleko od onoga što sam pokazala sad. Izvolite, imate li još neko pitanje? Nema ništa. Ništa, naš novi budući, možda par, možda ne, vidjet ćemo. Ako ne, imamo i Narod pita, Bože moj, pa ćemo i tamo da pratimo, da šunjamo. Kačite malo storije. Slike na Instagrame i tako to, Zolandere. Hoćemo. Tako da. Ništa, hvala vam što ste nas pozvali u emisiju, eto, iako je bilo turbulentno, ali u svakom slučaju, hvala vam, moje ime i to je to. Ništa, donosim ti cvike čim se završi ova divna emisija. Hvala što ste došli, pratimo vaše druženje. Hvala vam. Što bi ja rekla, čuvajte se.